Dobar dan, izvolite. Dobar dan, zovem iz Švajcarske, to bi na osnovu ovoga nešto da kažem ako može. Naravno, izvolite, u programu ste. Pa htio bih da kažem, uvek kod nas u našoj državi svi su krivi, samo mi nismo krivi. I ovo malo pre što je gospodin rekao da bi trebali da idemo u rat, ja prvi ne bi svoje dete poslao u rat, pa ne znam da bi on svoje dete poslao u rat. Ja živim u Švajcarskoj gde niko s nikim ne priča. Kanton, Argaus, Nemci ne pričaju s Francuzima, Francuzi ne pričaju s Nemcima, itd., itd., itd. Tako da, kod nas svi su krivi, samo mi nismo. Svi idu naprijed, samo mi idemo nazad. To mene malo boli. Pa ne, važno je da vidimo to, svi su krivi, samo mi. Jeste vi krivi, gospodine? Živim u gospodine? Švajcarskoj već dugo godina i kažem samo da mi u našoj državi svi su nam krivi, samo mi sami sebi nismo krivi. Da li ste raspoloženi da, postavit ću vam Bokan jedno pitanje, jeste raspoloženi da odgovorite? Možete da saslušate? A to je dijalog. Nije problem. I recite, Bokane. Znači, prvo pitanje, da li ste i vi krivi, pošto Srbi govore za sebe da nisu krivi, jeste vi krivi za nešto? Ja nisam ili ste vi kriv, ja živim nekrivi? u Srbiji i ja sam u Srbiji, ću umreti i živim za Srbiju. A zar niste u Švajcarskoj? Pa jeste vi u Švajcarskoj? Živim u Švajcarskoj, a i Srbije sam, znači to je moja država, to je moja kolevka. Da, ali vi ste... Ako je vaša kolevka, vi ne želite da vaš sin brani Srbiju i po cenu toga da nas svi napadnu i da počnu da siluju, pale kuće i sve, vi ne date vašeg sina. Ja ne dam našeg sina zato što je mnogo... A onda ne možete pričati o Srbiji i srpstvu. Možda pričate o Švajcarskoj. Vaš sin u Švajcarskoj duži oružje. Mora da duži oružje, zato što švajcarska država je tako ustrojena. Svi morate da dužite oružje. Imate kući oružje za odbranu Švajcarske. A hoćete vi poslati vaše dete prvo? Pa naravno, pa ja sam prvi išao, mogao sam da ostanem bez dece. Ja sam bio na ratištu, došao sam iz Amerike. O čemu pričaš, Ja čoveč? uopšte nisam za rat, ja sam za dijalog. A ja sam, ko je bre za rat, bre? Pa su ona deca koja su stradala u Jasenovcu bila za rat. Ne donosi nikom ništa. Ma vi ste licemer, koji niste spremni da branite nešto. Znači, decu ubijaju, a vi niste spremni da učestvujete u odbrani te dece. I to i Švajcarske. Pa gde vi sedite? U Švajcarskoj sedite. Pa, molim? I vi sedite u Švajcarskoj, gde vi sedite? Ja radim i trenutno u Švajcarskoj. Pa onda ne možeš da držiš lekciju nama koji makar živimo u ovoj zemlji. Nama koji smo branili Srbiju. Nama koji smo u uniformi išli da branimo kao dobrovoljci Srbiju. Nama koji smo stradali u Jasenovcu naše porodice. Nama koji se borimo za to. Koji smo žrtvovali svoje karijere. Mogu sam ja da živim u Americi kao ti u Švajcarskoj. Lako je držati lekciju iz daleka. Pogledaj sebe u ogledalo. Onda progovori. A tvoj sin nek se bori za Švajcarsku. Ne koristi to oružje teritorijalne odbrane koje dobija kao što svi dobijate oružje. Pa svi ti ratovi u bivšoj Jugoslaviji su došli do ovoga gde smo došli sad. Ma čemu ti govoriš, bre? Dželati su nas napadali, neprijatelji su nas napadali. Neprijatelji. Nismo mi sebe napadali. Pa su u Jasenovcu ta deca zaslužila da budu ubijena. Ja samo kažem da nisam za rat, a sve drugo... Ma nisi ti, bre, ni za šta, čoveče. Ti si za to da držiš lekciju nama preko telefona, da se pohvališ svojom komšiji, da si se javio u ovoj emisiji. Izneo gomilu gluposti. Osuđujem svaku naciju koja je za rat. Koja se brani. Jel ti jesi čuo nekad u životu za odbrambeni rat? Jesi čuo nekada? Za odbrambeni rat. Jel postoji odbrambeni rat? Jer Švajcarska ima oružje. Jer Švajcarska ima teritorijalnu odbranu. Jer Švajcarska priprema svoje građane da brane Švajcarsku ako je neko napadne. Naravno da da. A samo mi Srbi ne možemo. To ćeš ti da nam kažeš iz Švajcarske. Kako te nije sramota, bre? I tebi i tvoje dete. I još govoriš to. Nama držiš lekciju. Ti si protiv rata. Pa Dara iz Jasenovca bila za rat. Jer moja mama koja je sa 2 godine izgubila svog oca bila za rat. Jesmo mi bili za rat na Kosovu gdje su nam sve popalili? Jesmo bili za rat kad nas je NATO bombardovao? Jesi i onda bio u Švajcarskoj? Ili si bio ovde? Kad ti budeš u ogledalu svoje savesti, video svoj greh neučestvovanja, greh licemerja, greh držanja lekcija nama koji nešto pokušavamo da uradimo, onda ćeš znati ko si ti i kako ćete dočekati Srbi, sveti Srbi nakon smrti. Tebe koji pričaš protiv Kosovske bitke, protiv 1300 kaplara, protiv Cera, protiv Kolubare, protiv svih naših bitaka gde smo branili otadžbinu. Nijedanput u osvajačkom pohodu.
Pa mi smo zasnovani na Kosovskom zavetu. Mi smo zasnovani na odbrani otadžbine. Nego ćeš ti da mi držiš lekciju iz Švajcarske? Pa kako, zamisli tebe slušaju majke onih koji su poginuli braneći Srbiju i koje su ponosne, jedino što ih drži da ne umru od tuge je to što znaju da su njihova deca branila otadžbinu. I ti sad govoriš da su oni besmisleni, da su bili za rat. Pa nije rat nešto što želiš. Rat je stanje koje ti se dogodi i onda ti ili braniš ili pustiš neprijatelja da muči one koji su nemoćni, a ti pobegneš u Švajcarsku. Kad ti budeš shvatio koliko je nemoralno to što pričaš, moći ćeš da razgovaraš sa nama, ravnopravno i bratski, a ne da nam držiš lekcije odatle i svoje udobne fotelje, skupljajući pare koje si zaradio ovog meseca. I ti i tvoja deca. Neka te je sramota, čoveče. Čovjek već neko vrijeme nije na vezi, to je u potpunosti razumljivo. Moram vas da pitam, gospodine Đurkoviću,